Au, veliki šef. Pa daj. Tu je bio, šta ću ja dat meni? Pa daj, ti mi je uzeo. Nisam ti ja uzeo. Pa ko mi je uzeo? Ja ti nisam uzeo. Pa ko mi je uzeo? Daj mi. Je. Pa ko mi je uzeo? Tu gledaju oni, što nisu... Ko mi je uzeo? Pa, ovaj, kako se veše zove, Mensur. Pa jebala se. Pa ko mi je uzeo? Ko mi je uzeo? Pa ko mi je uzeo cash? A si vidjela šta je s tobom? Pa dajte, ko mi je uzeo cash? Jebava mater! Dajte mi nazad cash! Cash! Daj mi! Molim vas, tišina, smirite se sve. Pa nisam uzeo, nisam. Pa ko mi je uzeo? Ko je uzeo novac? Daj me, gde ću otić? Nek se javi. Pregledaj me, evo, ja sam imao sam tu. Pa tu gledam. A, ja sam. Ovo ja došla do njih. Ovo je svoj. Nisi ostavila, nisi. Ona ide tamo. Pa gledala sam. Ona je izopravila da se završi dok ti ne vrati cash. Ja neću nastaje dalje, eto, ako ne bude povrat cash, to jest novac. Lijepo priča s tobom, svaki dan... Pa ogravirao sam se. Gdje mi je cash? Jesam, ali vratila sam ga. Pička. Skupa ću mi pogledati. Gdje je sada smrci? Našla? Nisam. Druga, upravo je. Ja mi uskaš! Ovo je nevjerovatno, Anto. Ovdje se tačno vidi ko koga poštuje kad je neko vođa. Eto, bravo. Tačno se vidi. Toliko potiče na njima. Oću... Tišina! Vratite mi cash! Ko mi je uzeo cash? Vratite mi cash! Nisam ti ja uzeo. Ej, ajde vratite pare, molim vas. Znači, nemojte se bezobrazni tako. Ljudi, ko bi se nemojte se tako, vratite. Vratite mi 1000 i 200 sam imala. Nisam uzeo, nisam, stvarno nisam. Ko je uzeo? A, gdje, ali sam vidio ko je uzeo? Ne, nisam vidio, ali sam držao glupu. Daj, Vrati, nisam ti ja uzeo, ne, nisam pa ti ja. Pa ti si bio ovdje? Pa bio sam, bili su svi ovdje isto. Pa ko je pa bio? Šta ti? Ja znam, ko da sam ja vrati bio? Mi! Pa nisam vrati ti ja! Vrati mi! Nisam ti ja uzeo. Vrati mi! Pa nisam ti ja uzeo. Nisam ti ja uzeo. Vrati mi! Ja imam 1000, 1000 ima svojih, evo pogledaj. Evo, svojih 1000 ima. Nisam ti ja uzeo. Ajde, ovo je moj. Pa nije tu, nećeš. Ja ću ti brojat, nećeš mi ti. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Pa nisam, evo. Pa probaj da vidim. Pa neću ti ja dat svoj pare. Pa ko je uzeo? Ja nisam. Čekaj da mu brojim. Denis, da uzimaš od momka pare, čoveče, nije bilo. To su dvije hiljade su tu, ej. Neka izbroj. Dvije hiljade. Nema veze. Ljudi, nema veze. Nek broj. Nema veze, evo izbroj. Da, milici. Ne, ne, dva male se ne mora. Ne! Ne! Dobro izbroj. Mislim ja sam. Broj, broj, broj. Nema veze, aj broj, ne možeš uzeti moje. Ne, Mensure, šta si joj djela? Nema veze, neka brojiš.
Pa neka broj, da vidimo. Ja kućem svima po broj. Ajmo, molim vas, svi na...